Večeras u popularnom reality programu Zadruga bit će kao što je i svakog utorka žurka i vjerujemo da će biti zapamćena. S obzirom da kad god je žurka u realityu Zadruga, nešto se dogodi, neki karambol, neki haos, ponekad neke nove veze se dese, a bog me nekada znaju i da neke veze budu i uništene jer kreću prevare i neke nove. Znači na žurkama zna da bude svega i svačega. Prošle žurke najbolji par, kažu, bili su Delila i Dejan zbog toga što su plesali, pjevali, svašta nešto radili i pomirili se, kako neki kažu, još uvijek nezvanično, ali ispod jorgana dešavaju se poljupci. Ovoga puta, kao i svaki put, to jest u većini slučajeva, za dobru zabavu bit će zadužen DJ Neba, koji će se i potruditi da u realityu Zadruga bude zaista sve, što se kaže žargonski, pod konec. Tiđe neba stiže u reality Zadruga, kažu neki, večeras će Dalila i Dejan da možda budu i najpozitivniji par na žurci. Da li će biti tako? Ostaje nam da saznamo, a ostaje nam da vidimo i da li će biti nekih novih karambola, nekih novih sukoba, lomova, jer svaka žurka prođe u velikom, velikom karambolu. Da li će to biti ovoga puta ili će biti sve u znaku ljubavi, plesa i sreće, vrijeme je pred nama da saznamo samo za nekoliko sati.